Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Moje omiljeno jelo sa vegetom. Danas su mi u goste došla dva vrlo raspoložena, vesela i vedra gosta koji će nam pripremiti jela sa vegetom. I ja sam tu, kao i uvek, kao stručni degustator koji je strog, ali pravedan. Ko će to nama danas kuvati, saznaćemo odmah. Sa moje leve strane je Ivana Radovanović, poznatija kao voditeljka kviza Čik pogodi, a ja neću da pogađam, nego ću da pitam Ivanu šta će ona to nama danas da kuva. Prvo, dobar dan i dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Da čujemo sad šta će to da se danas kuva kod tebe. Pa to je jedan vrlo specijalan risotto sa plodovima mora. To zvuči fantastično, a kaži mi... I belim vinom. I belim vinom. I belim vinom. Da, da. I vidim belim lukom. I vegetom. I belim lukom. Odlično. A kaži mi, u kojim prilikama to preporučuješ našim gledalcima da pripremaju? Mislim, kad nauče, kad vide od tebe. Pa preporučujem da pripremaju kad su gladni. To je odlično. Čuli ste, poštovani gledalci, znači isključivo kad ste gladni pripremite sebi ovo jelo. Dobro, ništa, ti možeš slobodno da kreneš već da radiš, da praviš to, a ja ću našim gledalcima da najavim našeg drugog gosta danas. Vrlo poznat gospodin, bivši fudbaler Partizana, Aston Ville, Crystal Palace-a, Boltona, njujorških Metro Starsa, gospodin koji je sa 28 godina napustio fudbal, ali je nakon toga pobedio u VIP Velikom bratu, Saša Ćurčić! Zdravo, Saša! Zdravo, dobrodošli u Đanijeve kuhinske čarolije! A, lepo, super, znači, dobro, evo, ja sam te ovdje ugostio, radiš šta god hoćeš, šta nam praviš? Pravim jedan mondenski srneći gulaš. Šta je prvo? Prvo, isto, jedan poredak tradicionalni. Idemo, znači, ulje, dobro. Posle ulja ide luk, izdistamo luk, pa ubacimo malo slaninice. Ja ću malo ti pomogati, znači, hoćemo prvo ulje ovdje, a? Thank you very much. Može, a? Može, može, odlično, može. Opa, može, evo ga, to je. To je samo ovako, vidite, samo opušteno, samo opušteno. Da, opa, da, opa. Morate lagano, koordinacija pokreta desne ili leve ruke nežno, isto. Kuhinja traži isto nežnost, naravno, uvek nežnost, ali i koordinacija pokreta. Koordinacija pokreta, kako da ne. Jel to, čekaj, kaži mi, jel to i klincima tako objašnjaš školi futbala? Da, kuhinja je veoma važna za svaku sportistu. Naravno. Sportiste, futbaleri, svi sportisti inače mogu da jedu sve i svašta, zato što se mnogo troše, sagorevaju masti, dosta ugljenih hidrata. I to jednostavno... Super, super, super. Ušto ovo dobro crči, čoveč, dobro, super. Malo smanjimo, kad je na sedmici, smanjite na trojku, malo da ne zagori. Da, da, da. I to je to. Odlično, znači što bi neki rekli vrh, brate? Što bi rekli neki vrh, brate, vrh, vrh, vrh. Kakva je situacija sad kod Ivane ovdje? Aha, zaprška. Lupe, dinsta. Lepo, dobro. Kakva zaprška. Kakva zaprška. Ne, pasulj je u sljedećoj. Da, da, da. Da, sutra ćemo pasulj zajedno. Dobro, dobro, dobro. Može, zajedno s tobom uvijek. Znači luk. Malo maslinovog ulja, luk. Dobro. Pa se doda riža. Riža, dobro. Na specijalnim pokretima, lagano, iz zgloba. To te je Saša učio? Da. Da, da, lepo. Kaži mi, čekaj, za koga ti kuvaš najčešće, mislim, kad si tako vešta? Pa za mene, brate, kako? Za Sašu, poštovani gledalci, šta smo upravo otkrili. Dobro. Za dečka. Za dečka, za prijatelje i tako. I jel su preživjeli? Mislim. Pa, više puta. Više puta su preživjeli? Više puta, da, da. Dobro, to je u redu. Dečko je još tu, tako da je zadovoljan. Među živima je, da, da, da. Dobro, lepo. Inače mi kafa ide od ruke. Tu si najbolja. Kuvanje jaja, da, tu baš onako. Odlično, odlično. Da ti se desi nekad ti završi ono jaje u plafonu, kao kad ga malo zaboraviš i to. Pa ne, a znate šta sad? Paš sam imala ideju. Da? Da smo u Čik pogodi, ovo bi sad završilo, ali... Aha, ali ne može, ne može, ne može, znaš, ipak ne bi bilo to u redu, pošto ne. Tamo se nešto dešava kod Saše, ali nešto se događa. A čekaj, kaži mi, kome ti najčešće kuvaš? Ja moram nešto ti kažem, iskreno, znači ja prezirem kuhinju. Dobro. Ja znam da kuvam, ali ovdje mi se sviđa, ovdje nije lošo. Ovdje mi se sviđa, naravno, super je okruženje. Vidao sam neke drage prijatelje ovdje danas i super je ekipa, uživam. Ali sam veliki protivnik kuhinje i... Što, voliš ono, restoran i to kao? Ja volim kafanu, volim restoran, ono, stvarno. Da, da, da. Pa dobro, mislim, pazi, možemo neku... Mislim, to ne znači da prepuštam ženama mjesto u kuhinji. Ne, naravno. Mislim, moja devojka zabranjuje ulazak u kuhinju. Ona samo uživa.
Znači, uživa i to, ja mislim, to svi znaju već, ja ponavljam toko papagaja, ali... Neka, to je u redu. Mislim, ja to uvijek ću... Treba da to budemo da se... iskreni, razumiješ? Da podsjetimo ja mi gledalce na to, da. Mogu da napravim nešto, ali nema potrebe. Znači, može se naruči klopa, može se ode u kafanu, restorana i celog života... Oj, znaš, proputao sam celu planetu i stvarno probao... A šta, ima nešto najluđe? Ili ima nešto najluđe što si probao? Pa evo, moje omiljena klopa je indijska. Dobro. To je chicken curry, chicken tikka masala, lamb tikka masala sa garlic naan bredom, lepinja. Nemoj da tražiš da mene to ponovim, molim te. Pa dobro, ali ka... Koji je to jezik, ja se izvinjam? To je indijski jezik. Indijski. Inače, u Indiji ima 4000 različitih jezika, različitih nacionalnosti, jedna ogromna zemlja. Veoma, veoma možete da doživite jedno prijatno životno iskustvo, otići tamo. Bombaj, New Delhi i gore. Ne, čitao sam ja to onoga sutra, čitao sam to. Ali odlična je hrana. Sada ide osjet da idu ovi divni plodovi mora, ja inače od plodova mora najbolje obožavam da jedem ovaj krmenadlu praseću, ali... Aha, ti si od tih, znači. Da. A, ne slažem se s tobom, ja volim ovo što imaš u ruci, to mi je super. Aha. Više volim to, dobro. Ja pa onda obrati pažnju, ponovo je u ovaj... O, kako to cvrči fino, da. Odlično. Pazi, ali sala je nevjerojatno brz, mislim, znači, kod tebe, ovo se krčka kod to tako. To se krčka lagano, dinstamo. Zato što je to mnogo jako, srnetine, mnogo je to, to je divljač, svi znamo da to mora da se jedno, 2-3 dana ranije stavi u pac, pa se onda sa slaninom pomeša, dinsta se, ali je to mnogo jako meso. Dobro, šta je ovo? To je, znači, džem. Stavljamo džem. To ide kasnije, ali tako da poslijem? Aha. I naravno na kraju... Da se zasladi poslije. Da najlepša stvar sveta... Vegeta, jao, kako to... Da se rimuje. Pa to je nam, mislim, zar sumnješ u Sašu? Hvala vam, hvala. Odlično, evo. Dobro. A šta se dešava kod tebe? Pa evo... Napreduje sve to? Da. Ne opiru se nikako? Ne, još uvek su okej. Sada još malo dodati bijelog vina. Da mu da aromice. To će biti pijani morski plodovi. Recimo. Da, recimo, dobro. Bitno je da kuvar nije pijan. Ne, kuvar ne mora, ne sme da bude, ali degustator... Ne znam, niko mi to nije rekao da ne smem. Tako da, vidim da se i ovdje posipa... Malo vina. Znači tamo belo, ovdje crno, super. Mislim, miriše lepo, znaš. Jao, ne možemo da dočaramo gledalcima, ali bar mi uživamo kako smo sebični. Dobro, idemo sada najbolji dodatak jelima. Najbolji. Vegeta. Sve u sve. Vegeta. Kako je promijenilo boju. Super. Najlepši dar kuhinskog sveta. Vegeta. Ivana, jesi li konačno završila? Molim te, obrati pažnju i povezi računa kako sam ja to ukrasila. Pazi, za ovako umetnički dojam, odmah petica u dnevnik. Dobro, da vidimo. Čekaj. Evo ovako. Molim te, nemoj da zaobiđeš ovaj plod mora. Tu je. Ja obožavam plodove mora. Uopšte se neću libiti da ih pojedim sve. Malo masno da ovamo. Mislim da je Vegeta to odigrala. Osjećao se, naravno. Najveću ulogu, da. Da ti kažem. Blago tvojim prijateljima, rođacima, dečku i ostalima. Ovo je čista petica za ukus. Znači, samo nastavi ovako. Samo nastavi. Dobro, ajde da vidimo. Ivana, dođi. Priđi k čici. Neću, ne mogu sam sad. Dođi, idemo zajedno da probamo. Samo pomiriši prvo. Samo da mi ne upadne ovaj kosa da postoji. Kako punoća mirisa. Šta kažeš? Miris. Fantastično. Požude. Pa mislim. Mislim. Egzotike. Kao što rekoh. Zato ne pričam ništa. Ništa, ne. Ja se pridružujem komentarima. Može ubenjelo, dobro, onda nema mnogo priče. Pričao sam rukama. Tako je. Prstićima. Umetnik. Slikar. Umetnik u kuhinji. U kuhinji i... Umetnik. I generalno. Umetnik ovako uopšte, po sebi i za sebe, ali ja ti preporučujem da probaš i njeno. Uzmi, evo ti ima tvoja viljuška ovde. Hvala. Izvolite. Ivana, ti si bila sjajna. Ovo je za tebe. Poklon Podravke, izvoli. Sale, naravno. I za tebe dok ti probaš, evo ovde poklon iz Podravke.
Nisam maslinkica. Tebe. A, poštovani gledalci, ove divne recepte možete pronaći na web sajtu www.vegeta.podravka.rs, kao i u časopisu Blitz žena, a sve o današnjoj emisiji možete pronaći u časopisu Blitz Puls. Ja sam uživao, dobro se zabavio, nadam se i vi, a ja vam zakazujem novi susret za 7 dana u isto vreme na istom mestu. Prijatan dan i doviđenja.